Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete jednu skraćenu verziju recenzije traktora Zoom Lion 1304, znači kineskog traktora od 130 konjskih snaga koji ste imali prilike da gledate kod mene na testovima u setospremiranju i oranju. Da bi se uradila prava recenzija traktora, potrebno je isprobati ga u 3 teže i 3 lakše operacije i provesti najmanje 50 radnih sati u njemu. Naravno, ja sada to nisam bio u prilici, pošto vidite da traktor mi je stigao na kraju prolećne setve, znači više nije bilo bog zna kakvog posla. I ja sam od tih planiranih nekih, doduše ja sam planirao 5 operacija da uradim s njim, znači setospremiranje, oranje, tanjiranje, teške operacije. Od lakših operacija planirao sam da uradim klasičan prevoz, znači sa 2 pronarke, i planirao sam da uradim neku turu sa prikolicom đubretarom, znači to je isto jedna od lakših operacija, ali sam teo da zakačim veliku prikolicu i da ga isprobam u tome. Međutim, zbog nekih objektivnih razloga nisam bio u mogućnosti da ispunim, znači svih 5 planiranih operacija, tako da ne mogu baš da tvrdim da sam potpuno istestirao traktor. Znači, istestirao sam ga u spremiranju, oranju, naravno tanjiranje nisam imao sa šta da tanjiram, a što se tiče prevoza, tu je došlo do malih nekih problema, zbog toga što je ovo inače demo traktor. Verzija koja se prodaje ovako kupcima je nešto, kako kažem, upgradeovana, postoje neka poboljšanja. Na ovom traktoru postoje neke stvari koje sprečavaju to što sam planirao, tako da nisam mogao da radim uopšte prevoz, jer nije bilo smisla, zato što prvo traktor, iako ima kompresor i bocu za vazduh, evo vidite gde se boca za vazduh nalazi, ovaj demo traktor uopšte nema izvode za vazduh, znači ne možete da zakačite prikolicu da rade vazdušne kočnice. Znači besmisleno je bilo šta da pokušavam, sam napunio pune 2 prikolice kuruza i otišao na vrh brega da se spuštam, da poginem, mislim nema logike. Tako da sam od toga odustao. Takođe, zbog ovog, to je sada rešeno, mislim, na ovim drugim modelima, i ne na drugim modelima, na ovim novim, kako da kažem, modelima koji nisu demo. Ova problem je kod kuke, to jest kod kačenja poteznice. Kao što vidite, ovde ne postoji ukoliko zakačite, recimo što sam ja hteo, đubretaru prikolicu ili na primjer presu za rolobale, ne možete istovremeno da koristite kardansko vratilo, zbog toga što nosač poteznice ne dozvoljava, smeta jedno drugom. Tako da nisam mogao da izvedem te probe za lake radove, pa sam se posvetio težim radovima. Znači videli ste spremiranje i oranje, gde sam barem utvrdio kako traktor funkcioniše, gde je potrebna i snaga i brzina. Te 2 teške operacije mogli ste da vidite. U spremiranju nije bilo nikakvih problema i tu je snaga traktora došla do izražaja i mogu da kažem da sam sa motorom i snagom traktora izuzetno zadovoljan i tu bih dao, posebno naspram cene traktora, ocenu 5. Što se tiče problema pri oranju koje sam imao sa hidraulikom, Mika kada je otišao sada na njivu da prska, ja pošto sam imao vremena, ja sad pokušao da razradim ove, mislim, to nije problem do traktora, to je problem prethodni korisnici su oštetili navoje na ovim, kako da kažem, navojnim tim delovima poluga i nije moglo skroz da se zategne, falilo još 2-3 kruga. Ja kad sam izvadio sigurnosno onu maticu što ne dozvoljava se odvrće i skroz zategao poluge, podigao, stavio na onu rupu koju ću vam pokazati sada na plugu, uspeo sam da normalno funkcionišem sa plugom. Međutim, problem i dalje predstavlja, ne može da se u šlicovanu rupu, znači malo fali da bi sve normalno funkcionisalo, da bi moglo normalno plug da se okreće u svim uslovima. Ovako ne može i problem u toj rupi koja nije šlicovana bi mi verovatno bio, iako to sad nisam probao, zato što plug neće onda da se zabode. Ja faktički moram, pošto je veliki plug i gde su tvrđe u vratine, moram da skratim toplink
znači to što imam recimo na Pumi hidraulični toplink, naravno i ovdje može se ugraditi hidraulični toplink, skratite toplink i prednja brazda ima veći napadni ugao, bolje se zabija u zemlju, a čim krenete 2-3 metra vi podignete, izravnate plug, to jest bude vam santimetar plića prednja brazda od četvrte brazde i to je onda idealno oranje. Pošto to, ko bi stalno izlazio i odvrćao toplink, ja sam to rešio to se najlakše reši na ovoj šlicovanoj rupi. Onda ga možete u polublokadnom položaju orati i to koristite tako. Međutim, u šlicovanoj rupi, kažem vam, ne može da okrene pošto se puno obesi, jer je velika onaj šlic, puno se obesi plug i na kraju ne može se okrene. Uglavnom, rešenje je u ovoj fiksnoj rupi i tako može da se radi, tako da sam to u suštini rešio. Kada sam sve to uspeo da, kako kažem, da skratim taj, to jest da skratim te poluge, visinu poluga, najviše može, najbolje može da podigne što se tiče, probao sam na sve rupe, na ovu skroz donju rupu ne može, zato što je toplink jako dugačak i kada se skroz skrati, tačno se kači na tu rupu i ne možeš uopšte više da ga skraćuješ, ne možeš i da okreneš ništa. Otprilike najbolje funkcioniše na ovoj rupi, iako je tu problem što naravno nije u šlicu rupa i ne možeš da ga ostaviš da plug radi za vreme oranja. Međutim, na toj rupi uspeva da okrene plug, međutim ne može, mora biti idealno ravno ili malo prednji točkovi da budu niže da bi mogao da okrene, inače ne može da okrene, pošto recimo u oranju ne može. Znači još dlaka fali da se podigne, iako je maksimalno ovo sada skraćene poluge. Naravno ovdje sad usput možete vidjeti kako smo sredili sad ovu šupu, očistili smo to malo i iskoristili smo je za plugove. Sad još treba podmazati, ovaj kad uribamo podmazat ćemo oba pluga i što se toga tiče to bi bilo to. Nastavljamo sa traktorom. Što se tiče neke ove unutrašnjosti traktora ili kako hoćete kabine, tu sam proveo te sve radne sate. Mogu da kažem da klima jako dobro radi i jako sam zadovoljan, mislim prijatno je unutra sedeti. Buka je malo povećana, nisam stigao da izmerim buku pošto sam rešio da vratim traktor jer ne mogu da radim ove dalje testove. Možda sam trebao još to pokušati da izmerim buku unutra. Videli ste da se od nekih vibracija malo trese se volan i komandna tabla, evo vidite, to ne znam zašto se dešava. To je pri oranju, to se nije dešavalo u spremiranju, ali gde je prednja vuča i gde je veliki otpor kao oranje, ono je bilo izuzetno teško oranje. Tu se to videlo. Šta još da kažem za kabinu? Ajde, nema pomoćno sedište. To je možda ovako mali jedan minus. Ostalo je ovo sve jednostavno za komandovanje. Što se tiče ovih samih menjača brzina, to je također dosta jednostavno, iako ja ove menjače koji imaju high, low i rikverc kao zajedno reverzer, meni to se ne sviđa i nije nikakva specijalna prednost. Ovo ostalo je sve prilično pregledno na dohvat ruke, ručka za podizanje hidraulika također je, što kažem, pri ruci, međutim kada pokušavate da dignete na maksimum, vi kada nju ostavite ovako gore, on podiže. I to je dobro, ali ne može baš skroz na maksimum, morate još malo da date, tako da recimo kod ovog okretanja pluga i to morate da koristite desnu ruku dokle god ne podigne skroz plug. Ne znam šta bi više za kabinu rekao. Što se tiče ovog svega ostalog, znači preglednosti, temperature, obrtaja, da li prijavljuje neku grešku, to je sve u redu, prilično je pregledno. Kilometraža na sat, to nisam video da li ima, verovatno nekim izmenama ovim i to ima, međutim ja to nisam stigao ni da čačkam, tako da mi to nije bilo bitno, posebno zato što ima ova ugrađena AliNav navigacija i možete tu vidim stalno koliko kilometara na sat se krećem ukoliko mi je to bitno. Sedište ste već primetili da je pocepano, znači pocepali su ga prethodni korisnici ovog demo traktora. Tu ne znam šta bih rekao za njega, to je vjerovatno neka kineska kopija Gramera. U suštini, šta ja znam, nije mi ni nešto udobno, niti mi neudobno, onako u proseku kako sam i očekivao. A što se same autonomije traktora tiče, to je s mogućnosti ostanka na njivi. Rezervoar je izuzetno veliki, znači ima oko 300 litara, tako da što se toga tiče možete ceo dan da radite i mislim da je to prednost ovog traktora. Potrošnju nisam uspeo da izmerim,
zato što nisam mogao i te lake operacije i onda mi je bilo glupo. Plan mi je bio neki da pređem 10 km sa prikolicama, da izmerim potrošnju. Mogao sam u cestospremiranju također izmeriti 1 hektar. Međutim, zbog nemogućnosti da se uradi baš ono prava analiza i prava recenzija, ja sam od toga odustao. Što se tiče menjača, njega sam uspeo da isprobam u ovim, kako sam rekao, težim operacijama. Nisam mogao nešto veliko da se vozam sem od njive do njive. Brzina ima prilično, 16 brzina napred, 8 nazad. Solidan je i raspored, pošto je traktor izuzetno snažan, možete malte ne svakom brzinom da krećete, tako da je to prilično zgodno za ljude koji nisu baš stručni, kako kažem, čak i za početnike. I samo to rukovanje je ok, hidraulično je kvačilo, nije to sjajno neko rešenje, ali verovatno su to tako gledali. Da li to neki standard u Kini ili u toj fabrici, ne znam. Uglavnom time nisam oduševljen, ali za sad za taj raspored brzina i sve to mogao bi zbog hidrauličnog kvačila da dam neku ocenu 4. Traktor je masivan, robustan, dosta se, onako kako kažem, dobro ponaša na putu. To malo što sam vozio između njiva, kažem vam, sa plugom. Doduše nisam uspeo da mu istestiram hidrauliku, pošto je to jako bitno. Ovaj plug podiže, ali znate i sami da Kverland i Lemkeni nisu teški, zato što je to rađeno od izvanrednih materijala i to je gvožđe koje je jako, a lako. Hteo sam da zakačim tu tanjiraču, to bi već, mislim, bio jako ozbiljan test za njega i možda bi čak i bilo problema, možda je mogao da nosi. To je traktor 7 tona, mislim da ona nije za ispod traktor, za ispod 7,5 tona traktor, znači 7,5-8 tona minimum. Još mi je bio plan da testiram hidrauliku, ali kad sam pogledao malo te neke u prospektu stvari, otprilike, to je otprilike ono što se očekuje za ovakav traktor, kao što sam rekao, koji po meni bi mogao da bude dobra kupovina. I ja lično da kupujem, ja bih tu ubacio hidraulični toplinki, ukoliko bi oni to rešili, ako sam dobio tačnu informaciju da je rešen taj problem nosača te gornje i donje poteznice. U suštini mislim da bi to bila dobra kupovina za te pare. Ne mogu sad da kažem da li je best buy u toj low cost, pošto nisam dovoljno isprobao taj traktor i u stvari za neku bližu ocenu i za bliži neki utisak morao bi ipak taj traktor malo još više da istestiram, ali pošto vjerojatno to neće sad biti mogućnosti, morao sam da mu radim ovu recenziju. Pozitivna stvar oko hidraulike je ovo što ste vjerojatno vidjeli u oranju, što postoji mogućnost korištenja ove ručice za puštanje i dizanje poluga. Znači to je neka vrsta spoljne hidraulike. Mislim, jako je dobro rješenje, vjerojatno to nije ništa veliko poskupljivalo proizvodnju i to mi se jako svidjelo. To mislim da bi trebalo da imaju svi ovi traktori kod kojih je obična mehanička hidraulika bez EKR-a. Mislim da to je prednost koju nisam očekivao kod ovog traktora. Dalje, što se tiče ovih guma, ja nisam siguran da li su to radijalne gume i koja je to varijanta, pošto vidim da su to neke sa čudnim šarama gume kao na ovim damperima. Nisam siguran sada, nisam imao vremena da po nekom blatu ili nemam pojma kad je pala sad kiša, da sam išao da probam i tu da orem, da vidim kako je proklizavanje i šta se dešava zbog takvih ripnji. Na prednjim gumama su ove standardne ripne, ali to sad nije ni neka bitna stvar. Rekao sam da mi izgleda prilično sve dostupno, filter vazduha, filteri goriva, sve je to jednostavno, maksimalno pojednostavljeno. Verovatno ima veze i sa cenom, ali u suštini jednostavno je za upotrebu. Mene bi zanimalo što se tiče te hidraulike, kao što sam rekao, da koliko bi koštalo recimo da je tu neka EHR hidraulika ili nešto gde ima neka malo preciznija hidraulika. Ova hidraulika zadovoljava sigurno mnoge korisnike i rekao sam to, znači ljudi koji rade 100-150 hektara i kome treba jak traktor, sigurno da bi ovo bila dobra kupovina. Ne znam šta bih vam još mogao reći u ovoj kratkoj recenziji. Da, mogao bih da vam kažem, imam jednu stvar koja mi se ne sviđa i ja, pošto pre nego što počnem te recenzije, ja pregledam tehničke karakteristike, neke preporuke, neke tuđe komentare i u svetu ljudi koji su kupovali, čak i neki Kinezi što komentarišu ovaj traktor, i ja sam tu naišao na jedan problem koji se meni uopšte nije svideo, a to je problem
sa samim menjačem. Pošto se ovaj menjač vodi kao sinhron menjač, a ja bi mogao 100% da garantujem da ovo nije sinhronizovan menjač. Znači u svim brzinama krči, ja nisam, mislim u svim, ali ne baš svaki put, ali skoro, tako da po meni ovo ili je neki delimično sinhronizovan menjač ili uopšte nije sinhronizovan. Tako da to što piše tamo u katalogu, ja ne znam, mislim možda će se proizvođači ili neko ljutiti, ali definitivno ja tu nisam video da je to sinhronizovan menjač i po meni to nije tako. Tako da to mi nije jasno zašto se to dešava, možda tu ima neko štelovanje, ali i to sam primetio od nekih sitnica koje mi se ne sviđaju. Što se tog nekog rizika u tim kupovinama traktora tiče, to sam već u ranijim klipovima pričao da sam istraživao ovu fabriku kinesku, tu Zoom Lion. Video sam da je to jako ozbiljna fabrika, da se bavi građevinskim mašinama prevashodno i da njih rade vrhunske. Postoje čak i traktori koji rade jako ozbiljno, vrhunski traktori koje su naravno mnogo skuplji, gde imaju, nemam pojma, power shift menjače i koješta. Uglavnom, po meni, kad se kupuje traktor, prvo treba gledati ko je distributer za našu zemlju. Po meni to je glavna stvar, znači ako je ozbiljna firma, kao što ja mislim recimo da je Agrotech ozbiljna firma i da se na njih može osloniti, mislim morate biti svesni da više nijedna firma nije kao što su pre bile, svi imaju problema ili sa servisom ili sa rezervnim delovima ili tu postoji neki nesporazum između prodavca neke mašine i proizvođača, tu uvijek postoje neki šumovi. Uglavnom, po meni to je najbitnije da se uzme traktor od ozbiljne firme, onda tu ne bude problema, čak i ako su neki nepoznati modeli, te ozbiljne firme koje dobro stoje će vam uvijek izaći susret, ako se desi nešto da kvar ne može dugo da se otkloni u garantnom roku, ako postoji neki deo koji ne može da stigne mesec, 2 dana, te firme će vam verovatno dati zamenski traktor da se poslužite, dok to što se tiče same kupovine i tog nekog rizika, rekao sam, to uvijek postoji kod mašina koje nisu dovoljno ispitane i gde nema, sada ima 100 komada sa po 5000 radnih sati, mogli bismo da donesemo neku ozbiljniju ocenu. Eto, to vam je otprilike ta recenzija, ima ta jedna ozbiljna stvar koja mi se ne sviđa, znači što se tiče tog menjača, što se vodi kao sinhronizovana, ja mislim da nije. Ostalo, za te pare mislim da je u redu, snaga je velika, videli ste šta se dešava, videli ste te neke problemčiće koje ima, verovatno će oni to u hodu moći da rešavaju. Toliko za ovaj traktor i za ovaj video, uskoro ga vraćam. Podelite naravno moje video snimke, to pomaže kanalu. Ako do sad niste zapratili moj kanal, generalno zapratite, ostavljajte lajkove i komentare. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!